Dalila nasrnula na Dejana zabolela je istina tokom gostovanja u radiju Amnezija Dalila Dragojević. Doživela je pomračenje uma nakon što je Dejan uleteo u studio kako bi demantovao priču svoje supruge. Dalila je naskočila na svog muža te su pljuštale žestoke uvrede. Car je došao da se izvini Dejanu i da mu pruži ruku. On se jeste promenio, ali vidi se da su imali sukob, rekao je Lux. Ja moram da prekinem ovo manipulaciju, stvar je u tome što ona pominje sve što se desilo. Nismo ni on ni ja ostali dužni jedan drugom, ona pravi konflikt gde ga nema. Meni je car pružio ruku zbog nekih drugih stvari, ona od sebe pravi žrtvu i nemoj da me spominješ više, ona bolje da kaže šta je uradila, rekao je Dejan kada je Dalila krenula na njega, vikala je Dalila kada je car ušao, a oni su odvojili Dalilu od Dejana, pa je ušlo i obezbeđenje. Za sve si u pravu, rekao je car. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.